što je sve u znaku ljubavi ovih dana. Svi se nekako pripremaju, naročito oni zaljubljeni, kako će da iznenade svog dragog ili svoju dragu. Mene zanima da malo tako prodivanimo šta vi mislite, kako ste nekada proveli dan zaljubljenih koji vam je ostao u sećanju ili šta planirate sutra i da li uopšte planirate, da li na bilo koji označavate način Svetog Trifuna, Svetog Valentajna ili prosto dan zaljubljenih. Ljubav kao takvu. Šta želite, šta volite? Ti ćeš prvi, izvoli. Pa sutra bih da pozovem jednu devojku da mi bude pratilja na maturi. Bravo, svaka čast. Nadam se da ću pristati za takvog momka. Svaka čast, baš lepa ideja. Izvoli. Ovako, ja ću sutradan provesti sa svojom trenutnom najlepšom polovinom, a to je moja najbolja drugarica. Pošto smo obe single, mislim da će taj dan biti prelep provesti sa njom, jer je i prijateljstvo jedna vrsta ljubavi. Bravo, slažem se. Mada takva devojka. Ja nema djeca, to je najbolja drugarica. Želim da pitam onda i drugaricu, zato što obožavam ženska prijateljstva, imam tako neke zaista drage drugarice. Koliko dugo se družite? Trenutno četvrta godina. I kako se slažete? Ima li tu nekih onako ljubomornih scena ili ne? Pa ima, nije da nema. Ima, ali se u suštini savršeno slažemo. I kako to izgledite onda kada imate neke nesuglasice? Pa raščistimo malo se onako. I kako provodite vreme? Pa provodimo... Svaki... Ne, beži. Tako što, na primjer, posle škole odemo, izađemo negde, odemo do kafića, uveče smo zajedno, bukvalno ceo dan provedemo zajedno. Stalno? Da. Jel razmenjujete ono garderobe, evo ti sad nosiš? Svaki dan. Svaki dan? Da. Kad god za neku priliku, ako nema šta da obuče, pozemi mene, tako, ja od nje. A jel imate neke simpatije? Pa, i da. Da, znači možda sledeći dan zaljubljeni provedete odvojeno vas dve. Vidjet ćemo. Vidjet ćete? Dobro, kako bude, bit će, mlade ste, imate vremena za sve, izvoli. Pa ja, na primjer, ne volim uopšte dan zaljubljenih. Jel' tako? Ništa specijalno me taj dan ne predstavlja, dan kao i svaki drugi. Baš te briga. Da. I to je legitimno da razmišljaš tako. Izvolim. Pa, mislim, lepa je ideja taj, lepo je dobiti neke to gesta, ali mislim da je previše komercijalizovana to danas, nekako da treba je ti mali znaci pažnje često da se čine, ne samo na taj čuveni dan zaljubljenih. A možda malo zaboravimo, pa nas to malo podsjeti. Pa dobro, to jeste, ali mislim, trebamo više da se trudimo. Slažem se, svakodnevno, da? Prvenstveno, Natoša, meni je dan zaljubljenih svaki dan. Svaka čast. Kad imaš partnera ili partnerku pored sebe i kad se volite, dan zaljubljenih je svaki dan. A evo želeo bi ovoj gospođi dami koja je pored mene, koja zrači ovim divnim osmehom, koja je po meni, jeste da ima porodicu i sve, ali kad vidim da nema partnera, ona je po meni usamljena i volio bi za dan zaljubljenih da i se stvori jedan čovek, gospodin, ko će ti kaže moja si do kraja života sa tim tvojim čarobnim osmehom. Hvala ti puno. Ja tebi želim što i sebi. A želim da se stvarno stvori jedan čovek, da stane tu i da mi kaže da me voli i da će da bude moj. Ceo život tako pred svima, javno. Pred svima? Ne, pa nije fazon da mi kaže tamo da niko ne čuje. Nego da dođe ovde u praktičnu ženu i da kaže da me voli i da sam u sve na ovom svetu. Pa da li ima takva muškarčina? Da. Za našu Jelicu. E, ja ću da ustane, Nataša, da me bolje vidiš, mislim ti. Ja sam dugo godina živela u Italiji, tako da meni navikla sam na taj praznik i jeste tamo stvarno pompozan. I jesu one u pravu da treba ljubav da bude svake godine, ali ako jedan taj dan će meni taj neki moj ili moj muž doneti cveće, parfim, šta god, dobrodošao ovaj praznik, jer neće mi svaki dan baš kupovati. Zaboravimo od svakodnevnih stvari. Jeste, jeste. Tako da meni je sasvim u redu i dobrodošao. Imamo lepo je sreće da ga ima svakogodišnje dobu. Po jednom. Ja onda imam odličnu ideju. Pošto
mislim da bi trebalo manje da se bavimo da li je to sad, koji je razlog i koji je povod. Kao što si ti rekla, volim da slavim Svetog Trifuna i on je zaštitnik ljubavi i porodice. To sam na samom početku rekla i naglasila. Tako da, Goco i Sveti Trifun i Sveti Valentanj i Dan zaljubljenih, kao što mladi kažu najviše, neka nam bude svaki dan. Pa što više ljubavi i što više svega, jel tako? Tako je.